Nije potrebno mnogo vremena kako bi se pronašla prirodna lepota naše Srbije. Zaljubljenici Srbije fotografije imaju još malo vremena da se prijave na konkurs Najlepša fotografija Srbije 2018. Do sada je prijavljeno više od 1000 fotografija, a više o ovom konkursu saznaćemo od naših gosti Uroš Miljković i Milica Jeftić, autori portala Slike Srbije, organizator izbora Najlepše fotografije Srbije. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Mnogo fotografija je prijavljeno, mnogo ljudi je videlo te fotografije. Da li možemo sad onako da otkrijemo malo koje su vodeće, koji to motivi dominiraju na tim ili još ne? Pa trenutno, mislim, menja se ta situacija iz dana u dan. Trenutno vodeće fotografije su, prva je pejzaž Zlatibora, druga je manastir Pavlica i treća je zaleđena, je li tako reka? Zaleđena reka. Zaleđena reka, da. Znači, pejzaži, prirodni pejzaži. Prirodni pejzaži, da. Prirodno, znači, ovo je otprilike, ovo je već treći konkurs na ovu temu koji se dešava. I svaki put nam je u stvari baš utisak što dolazi toliko različite fotografije. Znači, neke su onako baš raskošni pejzaži koji sadrže puno elemenata. Nekad su to samo detalji, nekad su, ne znam, stoka na ispaši, nekad su stari zanati, stariji ljudi. Onako, vrlo, vrlo različito ljudi doživljavaju temu slike Srbije, što je onako baš lepo. Jel postoji neka posebna oblast u Srbiji ili planina, reka, koja je posebno zastupljena na fotografijama, da prosto izaziva veliko interesovanje fotografa? Postoje ti, ima lokacije koje se stalno ponavljaju, recimo da se Uvac jako često slika, misli što je logično, stvarno fenomenalno ispada na svim fotografijama. Zatim recimo Tara je jako česta, Stara planina, ima čak mikrolokacija koje se ponavljaju, tipa to je Vidikovac, Banjska stena baš na Tari. Ali recimo, evo ove godine, primjer, ono što sam ja primetila, na primjer, ima malo manje Uvca, ima malo više Beograda. Recimo, Beograd nije do sad bio toliko zastupan. Pa treća godina za redom, ljudi su se raspitali i čuli. Ko može sve da učestvuje, do kada mogu da se pošalje ove fotografije? Čuli smo da sada ih je stiglo više od 1000. Na konkurs mogu da učestvuju svi građani Srbije. Poenta konkursa je samo da se pošalju slike. Znači, jedan od retkih stvari koje smo ograničili, mora bude slika iz Srbije. I ne smije da budu photoshopirane, to je dozvoljene su samo minimalne korekcije fotografije, to je neke osnovne obrade u smislu nijansa ili boja. Mora da bude Srbija prikazana onakva kakva jeste. Konkurs traje, to je prvi krug glasanja, traje do 20. decembra, to je 19. u ponoć. Tad se završava prvi krug glasanja i onda će naš stručni žiri od 3 člana izabrati 12 fotografija koje su najlepših. Od tih 12 fotografija, korisnici portala moći će opet da glasaju za najlepšu sliku. Čekajte, čije se onda glasaju i uvažavaju? S jedne strane glasamo mi koji posećujemo sajt i gledamo, a s druge strane postoji stručni žiri. U principu da, to jeste poenta, što znači slika koja bude izabrana kao najbolja je zapravo sinergija i onoga što publika želi i stručnog žirija. Znači praktično vi kad se završi konkurs 19. uveče, odnosno 19. u ponoć, mi ćemo već imati rang listu, vidjet će se koji su to 100 za koje publika glasala. E onda od tih 100 stručni žiri koji su 3 profesionalna fotografa bira 12 i onda od tih 12 publika opet bira najlepšu. Prošle godine, bukvalno u sekundi, je li tako? Jedan glas. Jedan glas. Da pobedi jedna fotografija. Znači i na takmičenju za najlepšu fotografiju može da bude test. Može da, baš je bio onako finiš ozbiljen. Pa pošto imamo veliki broj prijavljenih korisnika na sajtu, trenutno imamo preko 50.000 prijavljenih korisnika na sajtu, situacija se menja u prvih 100 iz minuta u minutu i dalje. A ko je pobedio prošle godine? Koji motiv? Prošle godine je bila fotografija Leposavić. Mina je vremena. Vrlo jedna interesantna fotografija, onako poprilično abstraktna. Dakle, svi koji imaju dobro oko, neku finu fotografiju, nije potrebno da budu profesionalci. Bilo koji detalj, moment... Da je reč o Srbiji. Mogu da pošalju još do, je li tako? Imaju još 3 dana, znači uopšte nije potrebno ni da su profesionalci, ni da su čak fotografi amateri, ako prosto su u nekom momentu i uhvatili neko dobro svetlo, neki dobar kadar, pošaljite nam sliku, ima još vremena za glasanje. Još samo kratko za kraj, Dušice, naći će se od januara među 100 najboljih fotografa, je li tako? Velika izložba. Jeste. Znači svih 100 biće predstavljeni na izložbi koji će trajati nedelju, danu u Dorćolu placu. E, pa ćemo to i pogledati.